Rođen je u Nišu kao sedmo dete u siromašnoj romskoj porodici. Odrastao je uz majku koja nije mogla da se brine o svojoj deci, dok oca nikada nije upoznao. Vreme je provodio sa bratom na ulicama Niša i prosio. Pošto ga je majka ostavila, promenio je tri hraniteljske porodice do svoje 12. godine, kada je smešten u dom za nezbrinutu decu. Praktično bez znanja, čitanja i pisanja, zahvaljujući snazi volje, uspeo je da promeni svoj život. Završio je srednju školu sa odličnim uspehom. Nakon punoletstva, kako zakon predviđa, morao je da napusti smeštaj u domu. Počeo je da radi na građevini i snalazio se uz pomoć prijatelja. Maštao je da jednog dana napiše knjigu, ali nije imao novca. Kao i sve u njegovom životu, i knjiga je bila igra sudbine. U romanu Grad bola opisao je svoje bolno detinjstvo, ambiciozno obrazovanje, borbu sa lošim pristupom vaspitača iz doma prema nezbrinutoj deci. Novac koji je zaradio od prve knjige ubrzo je potrošio na sve ono što nikada nije mogao sebi da priušti. Iz grada bola, rodnog Niša, preselio se u Beograd, grad greha, gde je morao sebi da dokaže da neće ponovo krenuti stranputicom. Poštovani gledaoci, večerašnji gost emisije Crna hronika je Meti Kamberi, nekadašnji štićenik doma za decu i pisac romana Grad bola, grad greha i najnoviji roman Valcer odbačenih. Meti, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošao u emisiju Crna hronika. Bolje vas našao. Mi smo u neformalnom razgovoru postigli dogovor da ćemo večeras biti na ti. Kako vam odgovara? Meti, već sada 23 godine, a bogato književno iskustvo. Treći roman je nedavno izašao. Prvi tvoj roman, Grad bola, kao što sam i rekla u uvodnoj najavi, gde ti opisuješ prvo svoje detinjstvo, adolescenciju, zatim i izlazak iz doma, već je sada 10. tiraž u pitanju. Nakon toga je stigao Grad greha. Ja sam Grad greha nazvala Beograd, obzirom na to da je Grad greha stigao onoga trenutka kada si ti iz Niša, svog rodnog grada, došao u srpsku prestonicu. Ali hajde da krenemo od samog početka knjige Grad bola, koja je jedna životna, iskrena priča jednog mladog dečaka. Počinje se od svog odrastanja u rodnom Nišu. Čega se prvo sećaš tokom detinjstva i tokom tog kratkog perioda života sa majkom, braćom i sestrama? Pa da, odrastao sam, ja sam sedmo dete, odrastao sam u dubini Cigan Male, u jednoj siromašnoj porodici koja nije funkcionisala. Naime, majke se sećam, ona je zapravo jako dobar čovek ovako, nije... Dobar je čovek, ali joj nedostaje to neko formalno obrazovanje. Ona je nepismena i prosto nije imala mogućnosti da odgaja toliko dece i to je njoj predstavljalo veliki problem. I samim tim su deca nekako, svako je na svoju stranu otišao, tako da sam ja isto izabrao svoju neku, koja naravno nije dobra, ali opet ja kao mali nisam mogao da znam šta je toliko dobro, a šta nije. I onda sam bio prinuđen da tumaram ulicama grada, tako da to je nečega čega se sećam, tog nekog ranog odrastanja u toj porodici koja zapravo nije funkcionisala i gde je svako bio prepušten sebi, što zapravo nije dobro i nije nešto što bi trebalo neko dete da proživi, to je jako loše. Ono što sam pročitala u knjizi jeste da te sva ta prva sećanja i te negde prve emocije i povezanost vezuju za jednog od tvoje braće sa kojim se kasnije razdvajaš kada odlaziš u hraniteljske porodice. Pa da, nisam bio, nekako nisam emotivno doživljavao ostale članove porodice, zato što nisam sa njima odrastao, ali sam naime odrastao sa bratom do nekog perioda pa smo se, da kažem, razdvojili. Onda je svako krenuo nekim svojim putem. I to je po meni skroz nekako očekivano, s obzirom da su nam životi bili jako turbulentni. To je nekako, da kažem, očekivano bilo. Meti, odvajaju te od majke, odvajaju te od rođenog brata i odlaziš u hraniteljsku porodicu. Sama reč hraniteljska porodica negde bi trebalo da predstavlja mesto
gde će sve tvoje potrebe biti zadovoljene. Kako osnovne životne potrebe, tako i potrebe za emocijama, za ljubavlju. Da li je tako bilo? U praksi, u teoriji bi tako trebalo da bude. Mislim, zato služe ta hraniteljstva da prosto deci bez roditelja olakšaju ti hranitelji da nekako funkcionišu sa njima, da ih nekako izvedu na pravi put. Međutim, ja nisam bio nekim u nekoj dobroj hraniteljskoj porodici, bar za mene mi nije bila dobra, jer se prosto nisam hraniteljska obuka je jako kratka i ne možeš ti da nekako naučiš kako se deca vaspitavaju. Mislim, to trebaš da znaš. Da znaš s obzirom da ono, ako hoćeš time da se baviš. U ostalom, oni uzimaju novac za to i samim tim je tu novac nekako neko ambicija, ne nešto drugo. Tako da sam i tu isto bio prepušten samom sebi. Nije se ništa razlikovalo i pre toga. Bukvalno je bilo sve isto. U hraniteljskim porodicama si doživljavao i neke oblike nasilja. Kako je to uticalo na dalji razvoj tvoje ličnosti? Kroz te tri hraniteljske porodice i kroz ulicu susretao si se sa najrazličitijim karakterima, u većem broju sa izuzetno lošim ljudima. Pa da, mislim, to je nekako sasvim deo života tih klinaca koji su prepušteni, da kažem, sami sebi. To je nekako kao dobar dan. Pravio sam probleme, družio se sa lošim tinejdžerima, tako da to utiče nasilje, prouzrokuje nasilje. Ja sam odgovarao za sve što sam radio, nekako sam snosio posljedice za sve to. Tako sam i završio dom. Da li si tokom svog boravka u hraniteljskim porodicama imao svest o tome da bi ti trebalo da budeš zaštićeno lice, da Centar za socijalni rad ima obavezu da tebe zaštiti od bilo kakvog oblika nasilja? Da li si imao kome da se obratiš? Pa ne, zato što ja sam bio mali, onda ja nisam imao tu svest. Kao, znaš, ono, nekako sam to prihvatio i shvatio sam da je to tako trenutno i da mi je to nekako nekako tu živim. Onda sam to prihvatio i nisam razmišljao o tome da kome da se obratim, šta da radim i to, nego sam, meni je bilo okej, zato što sam bio prepušten samom sebi, onda sam nekako navikao da se družim sa tim tinejdžerima, da pravim probleme, da ne idem u školu. Meni je to odgovaralo, zato što nisam znao za bolje, nisam znao za nešto što je bolje. Prosto sam... Kada nastaju te promene i zahvaljujući kome? Sa 12 godina ti dolaziš u dom ili, kako ti kažeš, završavaš u domu zbog različitih prestupa? Pa da, i u domu sam isto bio dosta nestašan. Bio sam isto nestašan dok se nisam nekako adaptirao u tom domu, zato što kada štićenik ode u dom, onda je on u prihvatnoj stanici, da kažem, period prilagođavanja. Ja se nekako nisam prilagodio, pa su me izbacili iz tog doma, pa sam otišao u popravnom domu. I nekako sam uspio da se izvučem iz tog popravnog doma i onda sam sa socijalnim radnikom razgovarao gde bih mogao da odem i ja sam njega upitao kao da li mogu opet da se vratim u domu gde sam bio ranije. I nekako su oni izbori za to i od tada kreće sve da se menja. Jer mi je bilo baš nekako kao došao sam do te poslednje granice, ili ću da se promenim ili ću da odem negde dalje. Meti, kako izgleda dom za nezbrinutu decu? Kako vreme provodite vi tamo? Da li imate mogućnost da iz doma izlazite i da provodite vreme na ulici? I šta se na ulici dešava? Kako se deca ponašaju na ulici? Kakvi izazovi su za jednog 12-godišnjeg dečaka na ulici? Neki period sam bio nemiran i onda kada sam nekako odrastao, kada je sve počelo da se menja, onda sam mogu da izlazim svaki dan, zato što sam bio, da kažem, primer drugoj deci. Ja sam imao tu neku ekipu koja je bila... To je bila neka zdrava priča sa njima. Nekako sam uspeo da se povežem i emotivno i ovako. Bili smo baš dobri prijatelji i onda to su bili dobri momci, onda nismo pravili probleme, nekako da kažem, bili smo uzor nekim drugim domcima i onda smo nekako, imali smo svoje neke, kako provodimo vreme, ono, gledamo filmove, zezamo se, družimo, čitamo, raspravljamo, šetamo, imali smo izlazke i nikad nam nije bilo dosadno, zato što, a i uvek dođe neko nov, pa onda upoznaš se sa drugim štićenicima. Prosto uvek imaš neke aktivnosti, imaš teretanu u tom domu,
možeš da treniraš. Bukvalno, ne može ti bude dosadno, zato što konstantno ima neka dešavanja u toj ustanovi, neko se potuče ili slično. Uvek možeš sa vaspitačem da razgovaraš. Prosto, najlepši period mog života sam doživao u domu. Negde u knjizi si nekoliko puta naveo da si se borio za sebe i za druge štićenike doma protiv institucije i protiv lošeg pristupa vaspitača vama. Ja, pa jesam. Nekako, nisam se borio, nego sam nekako imao svoj stav. Nekako sam znao šta svoja prava. Nisam dozvolio da me iko manipuliš u tom domu. Nisam dozvoljavao da neko vrši neki teror na mene i nekako sam znao svoje prava. I onda sam mnogo puta vidio razne nepravde u tom domu. Kakve vrste nepravde? Pa ne znam sad tačno koja, ali nešto nepravedno, mislim. Vaspitač dođe nervozan, pa se istresa na tog štićenika nedužnog ili šta god. Ali bilo je situacija da smo i mi nemirni i da nas oni tolerišu. Dakle, to je sve bilo obostrano. Mislim, nismo mi bili mirna deca. Nismo bila nemirna dok smo bili klinci. Onda kad sam ja odrastao, mene više nije zanimalo da budem nemiran, da nekako sam skapirao šta mi treba, šta je meni potrebno. Kada sam nekako odrastao, kada sam shvatio pravila igre, nekako moji vaspitači nisu toliko gnjavili. Šta su pravila igre u domu, Meti? Da budeš poslušan, da ne praviš probleme ili da radiš na svom intelektualnom razvoju? Da li ima prostora? Da li je u domu bilo prostora za tvoje ambicije? Pa prostora ima, ali ima tu razna sputavanja. Prostora ima biblioteku u tom domu i možeš da čitaš besplatne knjige koje mogu da ti jako pomognu da sebe izgradiš. Ja sam čitao, puno sam čitao, imao sam u sobi svoju puno knjige, onda sam nekako sam puno čitao, ali da, ta ustanova može da dodatno decu nekako istraumira, da ta deca celog života budu osakaćena, ukoliko nemaju ta deca materijala u sebi, a neka deca zaista mogu da se izdignu iz svega i da krenu novim životom i da stvarno nekako urede svoj život. I zato je teško živeti sa nekim ko zapravo je nestašan, koji nemaš mir u tom domu. Uvek je buka, uvek su tuče razne, uvek su neke nepravde, uvek svačega imaš i onda moraš da budeš jak, da to podneseš i da moraš da budeš jak, da prosto u takvoj ustanovi radiš na sebi, a da živiš sa decom koja stvarno su i bolesna i poremećena i koja su jako nestašna i koja su deca koja su, imaš, dođe domac koji je kleptoman. I onda, znaš, teško je živjeti sa takim ljudima, sa raznim karakterima. Meti, kažeš da je taj dom za nezbrinutu decu bio jedan od najlepših perioda tvojeg života. Dobro, ti si mlad čovek, imaš svega 23 godine. Dom napuštaš sa punih 18 godina, kada zakonski više nemaš pravo tu da boraviš. I to je negde period kada u tim trenucima u svom romanu pišeš o svojoj majici. Istog trenutka dolazi i dan da napuštaš dom i ti se ponovo vraćaš kod nje u kuću i nastavljaš da pišeš o njoj. Da, to je bio baš jako loš period. Sećam se, imao sam neki kofer i padala je kiša i bilo je noć. Ja sam otišao kući kod majke i bilo mi je, nekako sam baš emotivno sve to doživeo, zato što sam se navikao na taj dom, na svoje drugare, na tu ustanovu. Nekako mi je baš bilo teško kao da napuštam svoj dom. I onda sam otišao kući kod majke i zatekao sam baš kuću koja je trošna i sećam se da je tad prokišnjavalo tu noć i bilo je jako loše. Nekako sam baš to emotivno doživio i bilo mi je teško. I onda sam se suočio sa tim i onda sam počeo da pišem i o tome. I nekako sam, zanimljivo je to što sam izašao iz doma baš kada trebam da pišem o tom delu. I nekako sam sve to nekako izgurao. Bilo mi je teško zato što su me s ulice pokupili pa su me tamo i vratili. Onda sam kapirao kao okej, ali sam se izgradio, sam mogu nešto da promenim. I nekako sam to doživio kao neki poraz, ali na trenutak. Na trenutak sam to doživio kao neki poraz i bilo mi jako loše da se nekako suočim sa tim. Ali naravno, onda kada sam shvatio, kada me realno se udarilo u glavu, onda sam se
nekako trgnu i ono, rekao, moram da sad ono, nekako istrajem i da nastavim dalje, da se potrudim, da se namučim, ali imao sam tu neku veru u sebi, nekako sam znao da neću tamo biti. I jeste sve posle igra sudbine. Ti si se zaposlio i počeo si da radiš kao fizički građevinski radnik. Da, pa i konstantno si pisao i knjiga je čak godinu dana bila gotova i spremna. Da, radio sam na gradilištu ono, za minimalac, ono, bukvalno, da bih preživao. Uspio sam pisao knjigu, znao sam da ću to da završim nekako i da ću, da me, nekako sam verao, imao sam tu neku ambiciju i uspio sam da završim i dao sam otkaz tog dana na građevini. Otišao sam u štampari da oštampam to delo. Onda sam počeo da iščitavam to i onda sam tražio izdavača. Onda sam slao svuda taj roman, međutim niko mi ne odgovara na mailove. Onda sam skapirao kao što bi oni čitali neko ko ima 20 godina. To je sigurno neka balavurdija, znaš ono. I onda sam nekako našao izdavača u kuću, ali mi ta izdavačka kuća je rekla kao da, mi hoćemo te štampati, ali za to potrebno novac. Ja kažem koliko, i oni su mi rekli cenu. I sad je nastao kao drugi plan, kao nemam novca da oštampam tu knjigu. I prijatelj novinar mi je pomogao, rekao mi kao da ispričaj tu priču, sigurno će da to bukne, da bude super, zato što ljudi bi čitali ovu knjigu, ovo delo. Ja sam bio u fazonu, ma neće, kao ne znam šta da radim. I nisam znao da, nisam verovao moć medija i to da toliko može da, da ljudi čitaju toliko novine i izašla je ta priča i ljudi su donirali na račun izdavačke kuće pare i skupljeno je za par dana bilo novac, zato što sam u tim novinama je bio moj odlomak romana. Ljudima se to dopalo i hteli su da čitaju. I knjiga je bila oštampana pre toga u domu dok sam pisao, ja sam se, ono, bukvalno sam vizualizovao to. Nekako sam se u prazno poklanio publici, ono, toliko sam vizualizovao, toliko sam maštao o tome. I eto, to se obistinilo nekako, što nekako sam privukao tu energiju i bilo je na promociji mojoj prvoj baš puno ljudi, ne znam. Bilo mi je čudno kao još su svi ovi ljudi zbog moje knjige kao tu. I bilo ljudi koji su pročitali već knjigu i koji su došli tu na promociji i nekako mi je baš bilo čudno sve to. Nisam bio srećan, u smislu, zato što sam nekako bio umoran, nekako sam se istrošio. I onda sam bio u fazonu kao, okej, kao sad ne mogu da se radim zato što sam umoran, istrošen i toliko sam toga kao prošao da bi došao do ovde, da sad ne mogu da budem srećan. Zato što nisam uživao u tom danu kada je bilo 300 ljudi na mojoj promociji i kada sam prodao 200 knjiga za sat vremena. Nego nisam tog dana bio srećan u tom trenutku, nego sam bio nekako izgubljen, potišten. A ja sam bio srećan, ja sam uživao u procesu. Ja sam uživao u procesu zato što mi je proces nekako taj briljantan bio, da nekako sam uživao u tom procesu stvaranja. Nekako tu sam nekako uživao u tome i nekako sam i kroz taj proces gradio sebe. Metin, nakon takvog uspeha tvog prvog romana, Grad vola, počinje potpuno drugačiji život. Pa da, druga pravila igre. Tako je, druga pravila igre, drugi grad Beograd, kome posvećuješ drugu knjigu, Grad greha. Grad greha je totalno suprotan od Grada bola. U Gradu greha ti si jedan ambiciozni mladić koji uživa u plodovima svog grada. Beograd sam, kada sam došao, nekako doživao kao Grad greha. Nekako sam ga tako doživao. Zato što su ljudi nekako drugačiji. U domu, na primjer, nema manipulacije tamo, na primjer, ako se potučeš sa nekim, nekako, na ulici je to drugačije, na ulici je mnogo fair play igre. Na ulici, ono, nekako, nema neke manipulacije, tu, ono, kažeš šta imam, kažeš šta imaš, potučemo se i to je to. Nekako su iskreniji. I onda sam shvatio da ovde, u Beogradu, Beograd je lep grad, ali nekako ljudi su drugačiji. Samo nekako hoćete izigraju. U kojim sferama su ljudi drugačiji? Sa kakvim ljudima si se u Beogradu susretao? Da li te je Beograd nakon zarađenog novca i dolaska vukao da li ti je postavljao ispred tebe izazove? Pa jeste. Kojim si morao da odoliš ili kojima u nekom trenutku nisi odolao? Pa da. Mislim da sam ljudi upoznan tek onda kad sam došao ovde. Pre toga sam živo u zabludi da je svet nekako lep, da je sve, ono, nije lep.
ljudi se smeškuje, a misle nešto drugo. Mislim, nisam navikao na to, zato što sam u domu sve drugačije nekako sve živeo. Na ulici sam drugačije komunicirao sa tim vršnjacima. Ono kada sam došao, te bilo mi je sve čudno, ali naravno nekako sam uspio da... Ali šta ti je najviše bilo čudno? Ti bliski susreti sa kojim manipulatorima? Pa ne mogu ja sad imenujem ljude. Ali, na primjer, u poslu sa stanodavcima, sa izdavačima, sa novim prijateljima? Pa generalno, ne mogu sad imenujem, ali generalno sam imao razne situacije. Onda provalim ja to i vidim da me Beograd, znaš, hoće da me melje. Ja sam onda, ono, nekako sam... se zaštitio. I shvatio sam ta pravila igre, naravno, ali sva sreća imao sam prijatelja u Beogradu, pa mi je kao, nije ovo kao Cigar Mala, nije ovo kao Niš, nije ovo dom, nije ovo ulicu, a ovde su drugačiji ljudi, ovde su ljudi jako lepi, jako šarmantni, jako nasmejani, ali su zapravo mnogo gori od ljudi koji su na ulici, ljudi koji su u domu, ljude koji si zapravo ti upoznao. I onda sam shvatio da je u pravu. Ali ima i on lepe strane. Pruža mogućnosti. Možeš da upoznaš razne ljude. Lakše možeš da dođeš do cilja, da upoznaš razne ljude. Možeš nekako... Pruža više mogućnosti, generalno. Meti, bojim se da ćeš sada uplašiti novu generaciju brucoša koja bi trebalo da dođe u Beograd sada nakon ove priče. Pa neće, ali dobro. Ali ja sam kada sam negde uspeh doživao, mi se to dešavalo, mislim, znaš, ono, kao i onda sam nekako sam sve to video i nekako mi je bilo kao okej. Okay, Meti, tvoja prva knjiga koja je između ostalog za sada još uvek doživela najveći uspeh, posvećena je deci bez roditeljskog staranja, deci iz doma ili uslovno rečeno domcima, kako ih ti zoveš. Da, oni se ne vređuju kad ih nazoveš doma, zato što oni to jesu. Tako da mi se nikad nismo vređili kad nas tako neko nazove, zato što to jesmo. I nekako ta deca su nekako... Ja sam shvatio što je pravo prijateljstvo i mislim da sam stvarno doživao sam jako malo godina da tu emociju prijateljstva, tu neku povezanost. Kakvu poruku njima šalješ? Šta si kroz knjigu želeo njima da kažeš? Svim tvojim prijateljima, domcima, koje možda više nikada u životu nećeš videti. I svim generacijama koje se u ovom trenutku nalaze tamo, koje će jednog dana biti tamo. Oni su sad uspešni momci, oni su isto sad uspešni. Neki su otišli u inostranstvo i rade i bogati su i vredni i pametni. Tako da oni sve ovo znaju, ja ne moram ništa njima da poručujem. Ali eto, volio bih da pošaljem poruku deci koja nisu doma, koja žive tako. Eto, da veruju u sebe i da nikad ne odustaju svojih snova i da uvek maštaju i da uvek se trude i da na tom putu ka cilju ćuškaju sve redom, a onda kada uspiju neka se izvine nekom ako su nekog previše ćušnuli. To je fair play. Ali eto, da svoju dušu ne zaprljaju na tom putu. Neka bude prašnjava, to se može da se počisti, ali ako je zaprljaju, onda to bude loše. Tako da i da vole jedni i drugi. To je lepa stvar. Hvala, Meti, na večerašnjem gostovanju. Hvala vam.